Drugari, dobrodošli u još jednu epizodu emisije Šta je s mozgom? Ovih dana u našem gradu održava se jedna manifestacija koja je bitna, jako bitna meni i reč je naravno o sajmu knjiga. Ovaj klip nije klip u kojem ću ja sada vama da govorim o sajmu knjiga. Ja ću vam preporučiti da odete, da se prošetate, jer ne da iskreno verujem, nego jednostavno znam da svako ko želi može na sajmu knjiga da pronađe nešto za sebe i neku literaturu, neku tematiku koja mu odgovara. Suština ovog klipa jeste da, nadovezujući se na tu priču o sajmu knjiga, da vam ja kažem, ako ništa, šta za mene znači knjige i zašto smatram da su i knjige, a i čitanje veoma bitni za svakog čoveka. Vidite, čovjek ima raznorazne neke navike i nisu sve dobre. Pročitala sam na više mesta da svaku naviku čovjek može da izgradi za otprilike 10 do 15 dana, ali isto tako i da se od nečega odvikne. I, jel te, svi mi imamo neke raznorazne navike koje baš i nisu toliko dobre, ali jedna navika koju bi bukvalno trebali da želite da imate kod sebe jeste čitanje. Ne zato što to ja kažem, nego zato što jednostavno mnogo dobre stvari ćete dobiti iz toga, samo ukoliko bukvalno pogurate sebe, ako pokušate, i onda ćete shvatiti da zapravo ima smisla to što vam govorim. Jedna od prvih stvari koje bi istakla zašto ja volim knjige jeste zato što, ok, volim ja i filmove i serije, sve to stoji, ali knjige su pomalo kompleksnije u smislu doživljaja. Vi kada gledate film, suštinski to su slike koje neko drugi obrazovao u svom umu ili čitajući neku literaturu ili pišući neki scenariju, i to je lepo i to je ok. I neretko se i te vizualizacije nekoga drugog poklope sa našim i onda se mi oduševimo. Međutim, kada čitate knjige, onda postoji taj jedan kreativni moment gdje vi, možda to se ne desi na samom početku, ali to se što više čitate razvija, počinjete sami da formirate slike u svojoj glavi. Jednostavno, ti, uslovno rečeno, zupčanici koji pokreću maštu, sa što više knjiga bivaju podmazani i još bolje rade. I onda vi zapravo sami kreirate i likove i scenarije u svojoj glavi. Dakle, sa tog aspekta mašte i stvaralaštva, znači vi možete sebe da zamislite kao da ste vi neki lik u nekoj knjizi, i pritom je to fenomenalno, pritom da ne govorimo o tome da, to jest govorit ću o tome, da knjige na jedan mnogo dublji, detaljniji način opisuju svu kompleksnost i određenih emocija, situacija i tako dalje. Dok na filmu vi to ne možete da vidite. Na filmu vi ako imate neku napetu scenu, vi ćete čujete neku preteću muziku, ali vi možete samo da naslutite o čemu taj lik u tom trenutku razmišlja. Dok kad čitate knjigu, to ćete imati jedan ovoliki pasus, što je možda 10 sekundi na filmu. Dakle, mnogo bliže i mnogo dublje možete da shvatite likove, osjećanja, događaje, mnogo lakše možete da se poistovetite sa svime time. Prema tome, da, to je jedan mnogo kompleksniji doživljaj nego kada se gleda film. Još jedna bitna stvari kod čitanja jeste, i smatram da bi to svima trebalo da bude bitno, jeste što čitanje, a to se primećuje na jednom dužem planu, se bogati vokabular. Rečenice postaju lepše, složenije, melodičnije, dikcija se popravlja i tako dalje. Dakle, ima puno benefita u tom smislu i smatram da bi svakom civilizovanom čoveku, pa bez obzira možda i na nivo obrazovanja, trebalo da bude bitno da može lepo da se sporazumeva sa drugim ljudskim bićem. Jer realno govor i razum su, ta mogućnost artikulisanog sporazumevanja su glavne stvari koje nas odvajaju od životinjskog sveta. Iako nas mnogi svrstavaju u životinjski svet, kao i mi smo životinje, mi smo sisari, ali ne smatram da smo mi životinje, mi smo ljudi i to je vrsta za sebe. To što smo slični sisarima, to nema veze. Postoji sličnost između gmizavaca i ptica, pa su ptice ptica, gmizaci su gmizaci, jel te? Dakle, vremenom ćete shvatiti kako sve te knjige koje ste pročitali, a to je na milijarde reči, izraza, različitih rečeničnih sklopova, primijetit ćete kako vremenom se sve to sleže u glavi. Dakle, to nije nešto, neki radikalni prelaz, kao pročitala sam knjigu i kao sad odmah lepše govorim, lepše se izražavam. Ne, to je nešto što ide postepeno se gradi, kao kad vam raste kosa. Vi možda u 3-4 mjeseca nećete vidjeti da vam je kosa, ne znam ni ja šta izrasla, ali kada prođe 2 godine, kao što je recimo slučaj sa mnom, jer mi je kosa bila do ovde, moja kosa je sad ovde. E sad, možda je to ovako malo banalan primjer, ali to bukvalno izgleda tako. Samo treba
verovati u taj proces da što više čitate, vaš vokabular će biti sve lepši. Još jedna stvar zbog koje su knjige bitne za mene jeste što, citirat ću jednu rečenicu koja mi se mnogo svidela, a to je da čovek koji ne čita živi samo jedan život, a čovek koji čita živi ih milijardu. I to je tačno. Ovaj život, kada pogledamo koliko brzo prolazi, zaista možemo da se uplašimo koliko je zapravo kratko traje. Vi ne trepnete, a već ste odrasli ili ste već udati, oženjeni, imate decu malu, imate veliku decu, hodate sa štapom. U suštini vreme nezaustavljivo prolazi i život je zaista mnogo kratak. I ukoliko smo svesni kompleksnosti života i toga da postoji milijarde ljudi na ovom svetu i milijarde različitih sudbina, priča, spletova odnosa i emocija i tako dalje, onda za mene lično bi bilo nekako, za mene, siromašno da ja imam samo svoje. Ok, možda to s jedne strane bi za nekog predstavljao teret, jer ono kao i nama samima život je već složen, zašto bih htjela dodatno da ga komplikuješ. Da, s jedne strane bi mogla se složim sa time, a sa druge strane, ukoliko proživljavate čitanjem sudbine i situacije najrazličitih fiktivnih likova, prolazite kroz njihove misle, sa nekima se i poistovetite, onda ćete, kako se to da kažem, jednostavno dobit ćete jednu širinu pogleda na svijet. Zato što će vas knjige i neki drugi likovi kao razgovor sa prijateljem navešće vas da pokušate da razmišljate drugačije. Prije svega o samim sebi, a onda i o svemu što vas okružuje. Da, dovešće vas do neke autopsihoanalize i smatram da je to sasvim u redu, zato što realno niko od nas nije savršen, niko nije cvećka i svi imamo vrline i mane i smatram da je sasvim u redu da čovek s vremena na vreme stane i kaže sebi čekaj, možda ja nešto ne radim kako valja, možda samo nešto nije u redu i možda bi to nešto trebao da promeni. Vidite, knjige će vam dati tu mogućnost da razmišljate šire, jer možda ćete pročitati u knjizi o nekom liku koji se ponaša isto kao i vi, pa će se taj lik drugačije postaviti, ili ćete vi bukvalno, što eto opet ne možete preko filma ili serije, ući ćete u glavu tog lika da vidite kako ide taj njegov misaoni proces i kako se neko drugi možda drugačije postavio u nekoj sličnoj situaciji, pa ćete onda i vi sami sebe da pitate da li bi možda mogao da postupim drugačije. Još jedna od stvari koja je meni lično interesantna, ja nemam neki određeni žanr koji volim da čitam. Ja jednostavno ili mi se knjiga sviđa ili mi se knjiga ne sviđa. Smatram da je ok pročitati knjigu koju vam je neko preporučio, čak ako vam se ne svidi, treba biti istran i pročitati je do kraja, zato što na taj način se gradi vaš ukus. Jer ukoliko ne date priliku i nekim knjigama za koje niste sigurni da li će vam se svidjeti, ne možete da znate ni šta vam se sve sviđa. To je jednostavno kao kada imate 5 vrsta kolača i ako konstantno jedete samo jednu vrstu kolača, vi ne možete znati da vam se neka preostale 4 vrste sviđa, ali nećete crkne tako probati, jel te? Tako da isto vam je otprilike i sa knjigama. Pročitajte ponekad i nešto što vam se na prvi pogled ne dopada. A šta znači sa knjigom na prvi pogled ne dopada? Možda vam se korice ne sviđaju, ali to je apsolutno nebitno. I zaista je tačno ona izreka da ne treba suditi knjizi po koricama, zato što korice mogu da budu i svetlucave, i šarene, i prelepe, i divne, a da knjiga bude očaj, da jedva izgurate da je pročitate, a neki odustanu čak i ne pročitaju ih. A pročitala sam toliko knjiga u kojima su pohabane korice, da je to katastrofa, a bile su fenomenom. Zapravo sad ću vam pokazati jednu. Vidite ove dve knjige. Vidite kako su one raspale. Znači ispadaju stranice iz njih. Ovo je katastrofa, znači one su umotane u celofan. One su kupljene otprilike 90. godina. Reč je knjizi Kena Folletta Stubovi zemlje. Znači kada pogledate korice, vi biste rekli šta je ovo neki raspet. Ali znate zašto korice takve? Zato što je ta knjiga prošla kroz, ne zna se kroz koliko ruku i bukvalno smo bili primorani da ih zamotamo u celofan. Neke stranice čak ispadaju, ja sada nekima kojima dajem te knjige kažem, molim vas kao čitajte za stolom, vodite računa, ispašće vam stranice, ako se odvali neka ne brinite. To je jedna od najboljih knjiga koju sam ja ikada pročitala. A eto, korice nikakve bukvalno. Neću sad izdvajati neku knjigu sa svoje police koja ima lepe korice, ali nije ništa posebno, zato što ne želim negativno da pričam o knjigama ili o nekom konkretnom pisu, dakle, želim samo da govorim pozitivno, a i opet, to je neki moj ukus, ako mi se nešto ne sviđa, ne želim da vam namećem svoj ukus, ja vam da samo govorim uopšteno zašto smatram da su knjige dobre. Sad razmišljam da li ima još nešto što sam želela da kažem. Da, zašto sam krenula da pričam, zašto volim različite knjige. Ja sam čitala knjige gdje je radnja smeštena na najrazličitim mestima u ovom svijetu i postoji još jedna lijepa izreka koja se tiče knjiga, a kaže da, parafrazirat ću, da ko čita knjige može da putuje u najrazličitije svetove, a da
se pritom ne pomeri iz svoje fotelje. I to je tačno. Ja sam čitajući knjige putovala i na zapad, i na istok, i u Afriku, i u Južnu Ameriku, i u Japan, i u Kinu, Indiju, bukvalno gdje god vam pada na pamet. Pogotovo ako su vjerodostojni opisi, vi na taj način stičete utisak o izgledu nekih drugih mesta koji su različiti od ovih naših. Ne znam, meni različito nije nešto loše, različito ili drugačije, meni nešto što može jako interesantno da bude. Zašto da ne? Pa dosadno bi bilo da je sve konstantno isto i da smo svi isti i da svi isto razmišljamo i da smo svi kao iz jednog istog šablona. Pa, tako da kroz knjige možete i da putujete, da upoznate i druga mesta i neke druge kulture i neke druge običaje, tradicije, neki drugačiji mentalitet ljudi. I ne znam, ali za mene je to jedno predivno bogatstvo. Zapravo, ako znate priču o Diogenu, Diogen je bio jedan grčki filozof. Tačnije, on je bio jedan potpuni ludak, ali su ga posle proglasili filozofom zato što su skontali da je on zapravo imao neke mnogo dobre ideje, ako imao čudan način da ih izrazi. On je stalno recimo govorio za sebe da je on stanovnik svijeta, da je on kosmopolit. I to vam knjige upravo omogućuju. Ok, da, vi ste kao rođeni u jednoj državi, na jednoj teritoriji veštački ispisanih granica, ali u suštini vi ste stanovnik svijeta. I treba voleti čitav svijet i on pruža svakakva bogatstva u najrazličitijim oblicima, formama, ukusima, zvucima i tako dalje i treba ga upoznati. A knjige su jedan od načina da upravo to učinite. A knjige, putovanja, filmovi, dokumentarci, sve to stoji, ali i knjige su na jednom jako bitnom mjestu. Dodala bih isto tako da postoji i jedan sveopšti značaj kada su knjige u pitanju. Knjiga vam je na neki način jedna vrsta mikrokosmosa, ona je skup informacija cijele civilizacije, jer još ono iz doba Mesopotamije, kad su ljudi počeli da beleže svoje misli, podatke o svom postojanju, o događajima koji su za njih bitni, na taj način su se prikupljala i na neki način taložila znanja. I samo čuvanjem prethodnih znanja čovek, civilizacije, kako god čovečanstvo, i u mogućnosti da napreduje. Jer ako mi ne znamo sve ono što je dostigao, na primjer, jedan Tesla, onda jedan današnji naučnik zaista neće moći da napravi ništa novo, na primjer. Dakle, knjiga čuva svo moguće znanje ovoga svijeta, pored toga što može da služi za neku razonodu i uživanje. Dakle, ona je bitna i u tom smislu. Realno, bez knjige, da li ona bila u formi opipljivoj od papira, kartona, kako god, da li ona bila u PDF-u, da li bila na CD-u, znači apsolutno je nebitno. Znači sve to što čitate knjige, svo znanje koje imate se čuva i dolazi u knjigama. Čega god da se tiče, da li je to neka specijalizovana literatura za neku određenu oblast ili je to nešto za razonodu. Sve to čuvaju i pohranjuju knjige, a biblioteke su jedan hram civilizacije, bukvalno, i jednog sveukupnog znanja. Dakle, ako su biblioteke hram znanja, onda, verujte mi, ja sam jedan vernik, fanatik i rado se molim u toj crkvi. Da završim ja ovu priču. Ovdje sam iznala nekoliko nekih razloga zašto su meni knjige bitne i kako ih ja doživljavam. Možda bi se sjetila još nečega, sigurno da bih, ali obzirom da sam rekla da ne pišem scenarije za ove epizode, a i pritom imam obaveze, to bi bilo to za sad. Nadam se da ste razumeli sve što sam želela da vam kažem i da ćete razmisliti o svemu tome, zato što čitanje knjige su definitivno nešto što može da vam donese samo dobro u vašem životu i za svakoga, opet kažem za svakoga, postoji nešto. Ali morate da istražujete, kao što sam rekla, morate pročitati nešto što vam se na prvi pogled uopšte ne sviđa, jer tako ćete pre svega upoznati sebe. A kroz čitanje ćete razviti sebe. Tako da, ništa loše u tome, samo dobro. Dakle, vidimo se danas na sajmu knjiga, a do sljedeće epizode.